da ti vidim da pereš bičku na lopo! Ja si uvijem ga zmeta, bre! Dobro večer. Evo, nova epizoda laboratorije. Ovdje sam povodom jednog veliko srećnog slučaja. Desilo se to da su našeg brata Krasića primili u vojsku. Koju vojsku, ne znam. Ali bitno je da je neko nešto primio. Jel se bori protiv ISIS-a ili protiv izbjegličkih snaga u severodesnoj Mangoleniji? Protiv izbjegličkih snaga u severodesnoj Mangoleniji. Mandarovini. Krasiću, evo nam vojnik ovdje, neka on nešto kaže. Johnson, evo ovako da vam kažem ja nešto sada. Kako si primljen, šta je bilo, neke informacije? Vrlo lako sam primljen, ali nemoj da me snimaš iz tog ugla, zato što, brate, mi snimaš ovaj deo temene. Ti uvijek snimam iz tog ugla. Ja volim popiti, znaš. Evo ovako. Prošli smo sve provere, prošli smo sve što smo trebali da prođemo. Izvinjam se. Sve do jaja. I evo sada, kao da pravimo neki mini ispraćaj. Pičke materine, blejimo ovdje, sad se zajebamo, pijemo rakiju. U koji to grad ideš u vojsku? Evo, pijemo ovu rakiju. Ova rakija, sam čuo da sprema ljude pravo za Valjevo, kad urade ovo. Evo, sad ću pokažem. U Valjevo ćeš piti čisto rakiju, ne to kupovno, veruj mi. Evo, znaš, ovi će ovdje. Ali trenutno nismo u Valjevu, trenutno smo u Studenjaku. I gledamo svu ovu sirotinju, ove paćenike, jadnike ovdje koji bleje tu i piju od 2 litru od nekog piva. Pokaži šta se imamo od pića. Šta? Pokaži šta se imamo od pića. Evo, imali smo vina. Ne mogu, čekaj, nebitno sad. Imamo vina, imamo piva, imamo ruma, imamo rakije, imamo pičke mate. Na nas 4 čovjeka ovdje. Na 4 čovjeka ovdje. Trenutno, da. Ali, poenta spike je da blejimo sad ovdje i svi ovdje ljudi u Studenjaku bleje. Piju jedno pivo, da, piju. Ja volim gledao... Piju ovdje pivo... Ovo je dobro. U bombama. Mi su previše jadni da kupuju, ne znam, nije nešto veće, piju pivo i... Pokazujem nama Terminator kurac. Evo, ovo on je kurac od Terminatora. Mi ga svi dučkamo ovdje. Ima i ovdje display. Evo... Display pokaže... SES... Daj to stručnjaku da objasne. Kuma 7... Ja, gledaj. Idemo ovdje pravo sučka za ovo. Više koliko si ga dučko, viš kako se broji, ima pralicu koliko dučkaš. Evo, šta ćemo mi kukljati. A, to snaga neka dučkanja, tako nešto. Snaga dučkanja, znači, dobro. Koliko vati dučkaš. Da se jebam, to sad napišu koliko, koliko vati. Koliko si vati nadučka? Ne mogu se sjetiti. Pogledaj, vidi ja, volti. Evo, pogledaj, piše ovdje malo levo volti, a ovdje desno pišu vati. Čekaj, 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 vidiš, vidiš, volti, vati. Volti, vati. Što ću, da li vi preporučili ovaj pušački tre... Terminator kurac. To? Ovim ljudima ja što piju jedno pivo iz bombe. Ja lincura, rakija koja ne može baš da se nabavi na ne. Nemoje velecice, ove. Počelo. Jeste, jeste. Evo, nalazimo se u Studenjaku i Jones će nešto da nam kaže povodom svega ovoga što smo sada preživjeli. Izvoli, Jones. Preživjeli smo dve flaše rakije. Još uvijek nam fašto liko flaše rakije, ali je bitno, jasno, mislim, to nije bitno, to je loša stvar. Sve rive koje su bili ovdje sam otišle. Čak i one sa fejsa. Za one sa fejsa će se kolega vratiti kasnije, ali za ove što su bile ovdje. Bilo je par klinki, to je malo lepo. Sve to će kurca, neće da pičke. I to mi je loša stvar. A da hoće daju, mi bi im dali. Evo ti rakija, brate. Daj rakiju i snime dule dalje. Popravi se malo. Dule, hajde kaži nešto, reci, to jest, izjavi nešto za kameru. Povodom cijele ove spike ovdje, sad smo popili koliko, jedno dve kile rakije. Ja ne, gledaj sad. Gledam. Ja sad ovdje ne mogu da pričam o nekim stvarnim uđanjima koje se dešavaju u obliku... Čega? Ja sam isto dao. U obliku čega, brat?
U obliku... Ja nas ti ti pričam, brate. Ja sebi u glavi imam glas Morgan Freeman fazona. Kao da... Kako se zove, brate? Kao da mogu da naričem, brate. Gospodare prstima ili bilo šta. Čuj sebe, zjedno. Vidiš ti. Čuj sebe na snimu, brate. Ovo je šta? I ladno, Luka vodi makicu kući. Ko je Luka? Ovo je tvoj. A, ja, moj šurak Luka. Pa jedno ga modi. Sad će da... Pa bar će da jebe nešto. Kažeš ti nešto. Čekaj, hoće on jebe ili će njega da jebe? A? Hoće on jebe ili će njega da jebe? A, valjda će on da jebe, jebe ga. Nije baš toliko jadan. Kažeš ti, nastavi, šta si krenuo priči? Ja neke pozdrave. Ja sam krenuo da pričam. A sve je bilo dobro namjerno, samo što znam. Mora nam, ovde nam, treba nam trava. Ne, ne, ako ti znamo, kako? Trava. Ovo ovde što bleju, ovo zelenilo kao nešto, jel? To. Opališ, ide. Ta trava? To je domaća trava. Sljedeći put ako hoćeš ništa, dobronamjerno da razumijem. Domaća trava? Nemoj. Nemoj. Ali molim te, hajte nemoj. Nemoj, ozbiljno. Znači, nemoj. To je suvrani. Samo da se dogovaramo oko pići ili bilo šta sljedeći. I? Jako jasno, meni još uvijek traje. Ja da li se moraš imati opak. Da. Jebem njima majku, bre, ja ću opet! Hvala, moje je trava. Ja nijem, on je, on je, on je, bre! Aj, zjavim se kamer. Dođi, dođi. Nastavi, Dule, nastavi priče ti. Ne znam. Ovo su ti geografski skinheadi. Manastirka, evo, prava rakija. Manastirka. Ovo je death metal rakija. Od prilike. Ovo liči na rugu. Od prilike ovako. Ovo je da? Po nekom razmišljanju. Misliš po nekom standardu? Je, gledaj. Dobro. Ovde ima 200 mililitra. Dobro, i šta ti možeš sa tim da urodiš? Da li vidite zlatno ili vidite plavo? 200 mililitra. Evo, ne znam da li ljubiću. Dobro. S tim možeš da po... Kažemo, 370 mililitra. Možeš da povećaš? Nijedno nije dobro. Da povećaš. Dule, si ti svestan šta si ti upravo sada pričao? Možeš da povećaš... Pičko, lago si! Pičko jedna. Ja ne znam kada kraj si jer tako... Možeš da povećaš... A Katarina? A, pusti Katarina, nek ide tamo. Neka, ona voli, ne voli da ona da bleje. Dobro, Dule, nastavi. Čekaj, šta sam ja to pričao, jeli? Možeš da povećaš... Šta sam ja to pričao? Evo ti sad, aj ti budi snimati, ba te ne mogu više. Snimaj Krasić, mene... Ne, mene odmah idu pičku, mater mu. Evo Dule, nastavi Dule. Mene uopšte nemoj, beži od mene. Beži, ne možda sam, ozbiljno, snimi Dule. Evo, ajde, nastavi tu sa rakijom to da pričam. Ovih 200 mililitra možeš da povećaš. Gde sam stao? Evo. Dobra. Gde sam došao, šta je? Evo ga, stvore nije 200 mililitra, moguće da je 150. Ili 176. Evo, sad ćemo mi kratije bude 150. Ne znam. Da, čas. Pa snimi sebe. To nek bude meanwhile, to stavi da bude meanwhile. Sad je 150. Moguće da je 150. Sad ćemo, evo, Jones je smanjio na 150, ja ne znam koliko je smanjio. Dobro, ti ja mislim da ideš u vojsku, to nema tamo. Ne, ima, valjavo je. Te idem da ne bi gledao ovo više. Valjavo je. Ni njega, ni tebe, ni ovoga, ni ove metode. Prvu stvar koju je vidio Vanja će biti vaša rakija. Sad ti fali mene da gledaš. Izvini. Prvu stvar koju vidio Vanja će biti vaša rakija. Možda. Znam svoj grad. Dobro, brate, si dobro. Yes. A ne, to spito Dule. Evo, Dule, izvoli. Vidi... Koliko sada ima ovaj... Gram. Yes. Ovaj, ne grama, nego mililitara. Brutal neto. Brutal neto. Jel treba ovaj sa flašom ili bez flaša? Bez flaša, daj flaša. Meni, treba meni to zasekovo. Ne mora da me snimaš, brate, snimaj dobro. Strako po meni su me. Krasiću, brate. Pa, brate, čisto što ti je, čisto što ti, što ti ispreći za vojsku, znači nemoj molim te da me snimaš kad sam po meni mnogo sam. Ajde. Bruto i neto, to ti je... Znači, neću mnogo, samo malo često vidio s to. Bruto je, ne, to, nemoj i ti, brute. Zamenila mi vilica mesto otprilike samo. Sine brute, gledaj. Pa dozgo. Ovde sada trenutno. Večeras grlio sam se sat i po vremena, više samo žgan nego.
Sveže ti gore. Evo, Šojić je ova kombatica, jest, evo. Ti imamo, John se komerma na ovo. Imam, brate. Ovo je sada... 90. Kam? Čekaj, ne možeš Šojić da odite. Milita. Neće Šojić da ode, zato što Šojić mora, brate, da... 90. Znači, to ti tri čašice ove... Srednje. Tri čašice... Pune. Rahije. To je njegov kupon. I još ja što se ostalo. Se, evo, ovo je, brate, Šojićeva... Ovo, kako se zove? Treba to Šojić. Tri čaži se, rake. Kajš, brate. Kajš. The kajš. For the guitar. To kajš nije. Čekaj, stani malo. Evo, drži ti ovo, onako poredenik. Evo, ja moram da pokažem nešto za kameru. Ovo se zove... pepačica za metalike. I ovo je tremolo. Ovo treba da daš, vidiš. Gedora je. Uzmeš, nije Gedora, ovo je tremolo. I uzmeš tremolo, ovako. Čekaj, čekaj. Evo, da, zamislimo da je Dule, na primjer, dođu. Zamislimo da je Dule metalik. I uzmeš tremolo, pošto ovo kurcu ne treba. I onda... Ja sam kucu iz kalaške kona se u sabrani! Ne ubijem!